Dobro, to znate ko je Ognjen Antić? Znamo. Znamo. A? Čuli smo. Čuli ste? Da. Šta je on? On je kickbokser. Da, i? Pa, prvi u svetu. Đak vaš? Da. A vas dvojice ste znali? Što su? Da, a? Koji ste razredi? Treće godine. A? Treće godine. Treće, on je prva. Je li čas završen ili? Pa, sad imamo praksu. Važi, hvala momci. Tehnička škola. 9:20. Ovo je škola svetskog prvaka Ognjena Antića.